Poštovani gledalci, dobroveče. Kada ponedeljkom vaši satovi pokažu 18 časova, vi znate da je to novi termin za emisiju Pravom u centar. I večeras imamo sjajnog i kompetentnog gosta koji će odgovarati na sva vaša pitanja i govoriti nam na večerašnju temu, a svakako se potruditi da vam prenese i nešto od svog iskustva tokom bavljenja advokaturom. Šta je naša večerašnja tema, pogledajte u uvodnom prilogu. Dobro mi došli u Pravom u centar. Propisi postoje da bi se ljudi po njima vladali, ali život je inventivniji i dinamičniji od propisa, pa između njih uvek postoji izvestan manji ili veći nesklad. U tom neskladu Niče raste i daje plodove praksa sudova, nastojići da obale normativnog i stvarnog približi, svesna da ih nikako ne može sastaviti. U tom nastojenju kristalizovali su se pojmovi pravni sistem i pravni poredak. Pravni sistem čine isključivo propisi u njihovom hijerarhijskom poretku. Pravni poredak čine propisi i stvarno ponašanje ljudi. Za razliku od pravnog sistema, koji je jednodimenzionalan, pravni poredak ima normativnu i stvarnosnu komponentu. Propisi se donose da bi se što duže primenjivali, pa su statični i interni. Stvarnost je promenljiva jer se život i položaj ljudi stalno menja pod uticajem morala, politike, ekonomije, socijalnih prilika i drugih derivata vremena. Otuda kreiranje sudske prakse nije puko presađivanje propisa u stvarni život, već njihovo stvaralačko ukrštanje koje daje sveže plodove na zelenom stablu života, kako bi rekao Goethe. Ako korene tog stabla stalno nalivaju bistri potoci razuma, sudovi će produžavati vek trajanja propisa i kad su oni beznadešno bolesni. Tada pravo opstaje i kada su propisi u komi. Suđenje po pravičnosti nije moguće kad postoji propis koji je potpuno jasan. U njemu je bar minimum pravde. Ali kad propisa nema, odnosno kad je nepotpun ili nejasan, a takvih propisa je previše u vremenu tranzicije, sud ne može odbiti da pruži zaštitu i uspostavi pravni poredak. Uspostavit će ga supsidijarnim suđenjem po pravičnosti, čije izvorište u članu 1 Ustava, koji u stubove države Srbije ubraja ne samo vladavinu prava, nego i socijalnu pravdu. Suđenje po pravičnosti, međutim, nikako ne znači proizvoljno suđenje po ličnim i subjektivnim merilima sudija, niti po ideološkim, političkim ili sentimentalnim kriterijumima. I ono se mora zasnivati na opšte prihvaćenim principima i vrednostima kao što su jednakost, jednako postupanje, ravnopravnost, razumnost, normalnost. Kod takvog suđenja sudija vazda mora paziti da ne zapadne u proizvoljnost, bolećivost ili slično stanje duha, kao i da ne podlegne iskušenjima pristrasnosti političkog uticaja, korupcije i drugih rizika slobodnog suđenja. Počinje još jedna emisija Pravom u centar. Danas pričamo na temu pravnog poretka. Sva vaša pitanja možete postaviti putem telefona 011 2650 485. Dobrodošli. Rekla sam vam u uvodu da je i večera sa nama eminentan advokat, a o kome je tačno reč, pogledajte u uvodnoj biografiji, a onda vas advokat i ja čekamo u studiju. Osnivač kancelarije advokat Ivan Simić rođen je u Beogradu 1978. godine. Nakon diplomiranja na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu, karijeru je započeo u opštinskoj upravi Palilula, nastavio u Vladi Republike Srbije, a zatim u gradskoj upravi grada Beograda. Advokat je od 2011. godine. Sertifikat Pravosudne akademije o posjedovanju posebnih znanja iz oblasti prava deteta i krivično-pravne zaštite maloletnih lica stiče 2011. godine. Član je Advokatske komore Srbije i Advokatske komore Beograda. Advokat Simić uspešno sarađuje sa advokatskim kancelarijama sa teritorije Srbije, Crne Gore i Bosne. Govori engleski jezik. Ivane, dobroveče i dobro mi došli. Dobroveče i bolje vas našao. Kada pogledamo večerašnju temu, pravni poredak, zvuči nekako previše opšto. Je li moguće sublimirati večerašnju temu na način da naši gledalci onako u jednom užem smislu razumeju o čemu se konkretno radi i koliko bi u stvari svima nama trebalo da bude važno kakav nam je pravni poredak i šta on uopšte znači? Pa možda termin pravni poredak zvuči suviše, da kažem, apstraktno. Možda ne bih rekao opšto, nego apstraktno, iz razloga što, da kažem, pravni poredak mnogo toga govori, a sa druge strane opet i ne daje neke jasne i nedvosmislene odrednice za širu javnost. Međutim, ako bi pričali o terminu pravni poredak u domenu neke uže, da kažem, stručne pravničke javnosti, jasno je da je pravni poredak, da kažem, sublimacija, odnosno suština, svrha svih, da kažem, propisa
kako pisanih, tako nepisanih, tako i drugih organizacionih celina, ih tako nazovemo, koje sprovode da kažem, te propise na kojima se jedan pravni poredak zasniva. Tako da pravni poredak možemo reći, odnosno možemo nazvati skup svih opšte prihvaćenih pravila i društvenih normi na kojima se zasniva funkcionisanje jednog društva, kao i skup, da kažem, svih, da tako kažem, ne samo organizacionih celina i jedinica, već skup svih sistema, kako iz domena, da kažem, ustavno-sudske nadležnosti organizacije, tako i u smislu drugih ustavno-pravnih kategorija, kao što su, ne znam, organi državne uprave i lokalne samouprave, koji u našem pravnom sistemu, znači, sprovode, da kažem, zakone i propise na kojima se zasniva jedan pravni sistem. Sad, kad više puta ste rekli termin skup, onda bi to značilo da taj skup možemo da strukturiramo i po vertikali i po horizontali. Kako bi to u tom nekom hijerarhijskom smislu izgledalo? Pa da kažem, Ustav je najviši pravni akt jedne države, jednog društva. Pored toga, da kažem, iznad Ustava jesu neki prihvaćeni međudržavni ugovori koji mogu, da kažem, imati jače pravno dejstvo, odnosno snažnije pravno dejstvo u odnosu, da kažem, na sam Ustav. Međutim, oni moraju biti u skladu sa samim Ustavom. Ustav je taj koji daje, da tako da pojednostavim, taj ton, odnosno daje neki cemen, daje neki fundament, temelj jednom pravnom sistemu, jednom pravnom poretku. Iz Ustava proizilaze svi dalje zakoni, podzakonski akti i propisi koji moraju biti usaglašeni sa tim ustavnim načelima i normama na kojima dalje funkcioniše čitav pravni poredak, kako ga nazivamo, odnosno čitav društveno-pravni sistem. Tako da nekom prostijom podelom imamo Ustav kao najviši pravni akt, nakon toga zakone i podzakonske akte. Podzakonski akti jesu pravilnici, naredbe i uputstva kojima se razrađuju određene zakonske norme. Tako da, kažem, to je neka hijerarhija, ugrubo rečeno, hijerarhija nekih pravnih akata, samim tim i hijerarhija na kojoj se zasniva jedan pravni poredak. Kada govorimo o podzakonskim aktima, oni se rade nakon usvajanja određenog zakona i, da kažemo, možda na jedan precizniji način uređuju određenu oblast. Iz kog razloga se zakonodavac u momentu, odnosno predlagač zakona u momentu kada sačinjava predlog zakona, opredeli da određena pitanja dodatno uredi podzakonskim aktima? Da li je procedura donošenja ili stavljanja van snage podzakonskih akata jednostavnija nego samog zakona, pa onda ona pitanja koja možemo svrstati u kategoriju varijabli bolje da ostavimo u domenu podzakonskih akata, ili postoji neki drugi razlog? Pa dobro ste primetili, u suštini je, da kažem, pragmatika ipak nešto na čemu zakonodavac na kraju mora da svede svoju zakonodavnu aktivnost. Jer zakon, ukoliko je neprimenljiv, odnosno ukoliko je nesprovodiv, ukoliko ne možete na kraju krajeva da ga jasno implementirate, odnosno da ga sprovedete, da ga primenjujete, prosto gubi svoju svrhu. Bilo da se radi o nekom novom zakonu, bilo da se radi o izmenama i dopunama. Sami podzakonski akti, bilo da se radi o pravilnicima, ne znam, naredbama, uputstvima, sami po sebi jesu pragmatični. Vi možete određenu materiju, odnosno određeni deo zakona, preciznije i jasnije urediti nekim podzakonskim aktom. Pa i, da kažem, i samu proceduru sprovođenja, da kažem, određenog dela zakona. I to je razlog zbog koga se zakonodavac najčešće opredeljuje da određena zakonska pitanja dodatno razradi, da ona jednostavno ne bi bila ne samo neprimenljiva, nego da ne bi ostala sklona tumačenjima. Jer vrlo je nezahvalno, odnosno vrlo je nezgodno kada vi imate tumačenje određenih, da kažem, zakonskih normi. I jednu zakonsku normu vi možete, ne znam, tumačiti na ovaj ili na onaj način. Ne, to nije nešto što je, da kažem, ni dobro, ni što je zdravo na kraju krajeva u jednom sistemu jednog pravnog poretka. Faktički, zakonske odredbe moraju da budu primenljive u smislu da nema mesta tumačenjima. Čim imate mesta tumačenjima, tu već nastaje prostor za, da kažem,
ne mogu da kažem zloupotrebe, ali nastaje prostor gde vi jednostavno možete izigrati samu suštinu te zakonske norme. Stoga, da kažem, zakonodavac se najčešće odlučuje da određenim podzakonskim aktima dodatno uredi određeno pitanje kako bi to pitanje, odnosno to zakonsko rešenje koje je uređeno jednom zakonskom normom, ne bi ostalo neuređeno do kraja, već faktički vi imate i proceduru i samu, da kažem, tu imperativnu normu razrađenu na taj način da prosto nemate mesta niti tumačenjima, niti bilo kakvim, da kažem, niti ostavljate podložnu bilo kakvim izigravanjima same te zakonske norme. Hvala na objašnjenju. Evo imamo i prvog gledaoca na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pogledam u vašu emisiju, pa bih htio jedno pitanje da postavim, mislim da u skladu sa poretkom. Ja sam inače penzioner i stalno slušam neku priču i kako se premijer, budući predsjednik, zahvalio penzionerima. Međutim, nikada penzioneri nisu dali saglasnost za ono što on uradi. Pa vezano da je Ustav najveći akt, da li ima neko pravo, pogotovo neko ko vodi vladu, da krši Ustav, smanjujući penziju ne znam osnovu čega? Jer na čeku koju ja dobijam stoji po zakonu, pa prazno, pa ništa. Ja sam godinama plaćao, ili puni 40 godina, plaćao sve doprinose državi i trudio sam se da to bude veći iznos kako bi mogao da neku pristojnu penziju dobijem. Međutim, aktom ili nekim podzakonskim aktom, ne znam šta je ovo što je rešeno, meni je smanjeno 11.000 i nešto mesečno. Pa onda se dešava da povećava 200-300 dinara i da stalo se pričava u medijima kako se povećava penzija. Ja mislim da treba da kaže da vraća penziju. Drugo, mogu da se obrati penzionerima, pa da mi damo zajam, kao što smo uvek davali za ovu Srbiju koju sigurno volimo, pa makar koliko i ona. Tako da me interesuje da li neko ko je na vrhu vlade može da krši ustav ili to kršenje ustava ili njegovo pravo ili samovolja da to radi. Hvala lepo. Hvala vama na pozivu i pitanju. Pa mislim da vam ne treba pojašnjenje, razumeli ste apsolutno gledalca. Da, pitanje je, da kažem, pitanje je vrlo ovako, kako bih rekao, široko. Iz razloga što postoji jedan pravni aksiom, a to je da se u stečena prava ne dira. To je, da kažem, nekakav aksiom. Međutim, naravno, zato pravo jeste kompleksno. I svako rešenje do koga dođete, da kažem, u jednom ustavno-pravnom sistemu, samo po sebi jeste jedna nova situacija, jedna nova konkretna okolnost. U odnosu, da kažem, na pitanje da li da neko ima pravo ili nema pravo. Ja verujem, bit ću iskren, pa ću reći da, ne znam, nisam čitao i niti se, da kažem, onako podrobnije upoznao sa aktom po kome je, da kažem, došlo do smanjenja penzija, ali svakako verujem da to nije urađeno sad na neki jednostran ad hoc način, da je nađen određeni pravni osnov, da je iscrpljena neka ustavno-pravna norma, odnosno da je iskorišćena zakonska podloga koja daje tu mogućnost. Svakako tu odluku nije doneo pojedinac kao predsjednik vlade. Ta odluka je morala da prođe parlament i da bude konkretizowana kroz određeni zakonski akt. Vlada je samo predlagač zakona. Da budemo jasni, ja nisam, da kažem, ovde u poziciji advokata, niti vlade, niti premijera i tako dalje. Ono što hoću da kažem sa stanovišta neke svoje profesionalne struke... Ali dobro struke, vam ide, nastavite. Profesionalne, profesionalne struke i etike. Šta ja lično mislim o tome, to je neka druga stvar. Da li je to u redu, da li nije u redu, i moji roditelji su penzioneri i isto tako, da kažem, nisu najsrećniji što im se to desilo. I svaki dan mi postavljaju isto pitanje kako to tako može i tako dalje. Ali upravo naša večerašnja tema jeste pravni poredak. Pravni poredak je toliko širok pojam da vi, i to je ono na čemu, da kažem, ja uvek insistiram kada govorim o pravnom poredku, a to je da to nije jednosmerna ulica. Pravni poredak nije, ne znam, jedan zakon, jedan put. Vi ne možete jednu situaciju ili jedno pravo, bilo da je stečeno ili koje stičete ili tako dalje, posmatrati sa stanovišta samo isključivo jedne pozicije. Pravni poredak upravo jeste skup svih zakona i propisa koji su nekada i u koliziji,
a nekada, a trebalo bi, da kažem, po nekom pravilu da dopunjuju i da dodatno uređuju jedni druge. Vezano i za to ćete nam pojasniti, samo da zamolim našeg poslednjeg gledaoca da prekine vezu, javljaju mi iz režije da poslednji gledalac nije prekinuo vezu, pa ne mogu ostali gledaoci da nas kontaktiraju. Izvinite, molim vas, što sam vas prekinula. Da, da li je to u redu ili nije, ja ne bih, kako da kažem, nisam pozvan da dajem neko svoje mišljenje na to. Naravno, kada rukovodite jednim sistemom, kao što je, ne znam, država, vi, da kažem, sagledavate i pozitivne i negativne posljedice i kada sprovodite neku zakonodavnu aktivnost. I upravo, da kažem, to jeste uloga nekoga ko rukovodi državom. Prosto ne mogu da kažem, nisu uvek sa stanovišta svakog pojedinca, svakog građanina, sva zakonska rešenja ispravna. Pa evo imamo javni izvršitelji. Recite mi jednog, da kažem, našeg gledaoca, jednog našeg građanina ko će biti zadovoljan, koji je srećan na pomen samog javnog izvršitelja. To je kao da, ne znam, kao da kogod, kad god se spomeni javni izvršitelj, svi se mi na neki način onako malo i reagujemo na sam pomen tog, da kažem, imaoca javnih ovlašćenja, kome su ta javna ovlašćenja preneta. Ali, da kažem, država je razvojem svog pravnog sistema odlučila da deo javnih ovlašćenja prenese na ta lica, na ta fizička lica koja sprovode poslove naplate potraživanja. I tu možemo da govorimo da li su ta zakonska rešenja najsrećnije ili nisu. Da, i da li su kao takva idealna. Da, i sa stanovišta, da kažem, i samog pravnog saobraćaja. Ja, da kažem, ovim poslednje izmene zakona o izvršenju i obezbeđenju, a ne da nisu najsrećnije, nego su, da kažem, donela raznorazne dileme u praksi. Pa ne znam, vi faktički u dva odvojena postupka naplaćujete svoje potraživanje ako ste poverilac, a onda naplaćujete, da kažem, i tu te takse, odnosno, ne znam, taj predujam i tu nagradu koji javni izvršitelj ima za svoj rad, faktički u jednom dodatnom posebnom postupku. Znači, postavlja se, da kažem, uopšte pitanje suštine samog tog sistema. Vi naplaćujete svoje potraživanje, ali onda posle u jednom dodatnom postupku naplaćujete i ono što ste dali na ime naplate tog potraživanja. Da li je to rešenje najsrećnije? Po meni nije. A, verovatno da ne. Zašto bi imali dva postupka od jednog? Ok, pričat ćemo naravno u nastavku emisije i o tome, a sada da vidimo koje pitanje za vas ima naš naredni gledalac. Dobro večer. Dobro večer i pozdravljam vas. Vi vodite fantastičnu emisiju i volim televiziju istine i volim što... Ali samo ima jedna emisija za koju ja mislim da treba država da se zamisli da li razara pravni postupak. To je vaša emisija Razotkrivanje. Tamo se pominju imena, lična imena, neka Vazura, neka Živanovićka, neki Vučević, neki Zečević, neki tajkuni koji razaraju sistem, razaraju potpuno državu. Država je stup. Ja znam da se svi plaše da kažu istinu, čak i advokati i pravnici, plaše se da kažu istinu jer ova država uništava istinu. A mi penzioneri pogotovo ne smemo da kažemo da smo mi oštećeni jer, što kaže prethodni gledalac, da je neko pošteno rekao pozajmite, mi bi pozajmili. A ovako oteto nam je, oteto nam je. Kad je jedan moj komšija sadio travu, englesku travu, pa nije mu uspevalo, pitao stručnjaka, zašto ne uspeva, kaže, pa zalivaj. Pa kaže, ja zalivam, ali kaže, moraš zalivati 100 godina. Engleze zalivaju tu travu 100 godina i gaje tu travu. E, hoću da vam kažem, ako nešto ne znamo, zašto treba se da pitamo ono ko zna. Pametnije? Tačno. Hvala vam. Hvala vama na uključenju i hvala na pohvalama i ostanite i dalje uz televiziju Istine, našu televiziju. Kaže gospodin, plaše se i advokati. Ja nisam stekla utisak, vi vrlo često stvari nazivate pravim imenom. Možda se samo u nekom delu ograđujete kada ne raspolažete svim podacima vezanim za konkretan slučaj, pa znam da se nekad ogradite i kažete nisam pogledao dokumentaciju, ne bih voleo da se izjašnjavam.
unapred, ali čini mi se da vi onako ste prilično što se toga tiče relaksirani. Pa nijedan advokat ne može sve da zna. Druga stvar, da kažem, i svoj posao sam učio od nekih autoriteta koji su, da kažem, ljudi koji su godinama radili ovaj posao i koji su me naučili jednu stvar. Kad kažu, nikad nisam presudio dok nisam otvorio zakon, iako se radi o nekom najklasičnijem krivičnom delu, ne znam, krađi. Nikad nisam presudio da ponovo nisam pročitao taj zakonski član. Niko od nas ne može sve da zna i niko od nas ne može da radi ovaj posao dok nešto ne pročita ako treba i po 10. i 50. put. I u tom smislu ja sam vrlo, da kažem, onako malo uzdržan kada treba da komentarišem neke situacije i neka rešenja, a da nisam vrlo podrobno upoznat sa svim činjenicama. Naravno, to se ne odnosi na neke situacije koje predstavljaju pravne aksiome kada se jave naši gledalci i postavljaju pitanje koje prosto... Može odgovor biti samo jedan. Da. Na neke institute. Međutim, kada govorimo, da kažemo, ovako nekim specifičnim situacijama, neko ko se bavi ovim našim poslom mora da bude ne samo oprezan, nego i odgovoran. Druga stvar, ja nisam političar, ja sam advokat i imam odgovornost za javno izrečenu reč. Ja ne mogu da kažem u cilju, ne znam, neke svoje političke kampanje ili ne znam ovoga ili onoga da govorim ono što mislim da bi gledaoci želeli ili voleli da čuju. Ja mogu da kažem samo ono u što sam siguran da je to tako. Naravno, vi ste bili, da kažem, moj sagovornik i ja vaš i vrlo često smo kritikovali i zakonska rešenja i rad samih sudova i državnih organa. Ali to je nešto što se odnosi na neku svakodnevnu praksu. Evo, ja ću javno da kažem sad šta bi dao kao svoju preporuku ljudima koji rukovode našim pravosudnim sistemom. Uvedite kamere, audio i vizualno snimanje u svaku sudnicu, ja vas molim. Da više ne bi dolazio u situaciju... Da, time ćemo otkloniti niz nekih situacija. Da ne bi dolazio u situaciju da sudija koji ima ekskluzivno pravo da vodi određeni zapisnik sebi, da kažem, pripisuje da je gospodar života i smrti u sudnici. Nije. Znači, molim vas, znači, nemojte vi tumačiti šta je neki svedok hteo da kaže, unesite u zapisnik dosledno. Pa onda kada budete donosili svoju odluku, onda tumačite njegov iskaz, je li verodostojan, je li nije, je li protivrečan samom sebi, početku i kraju. Ali nemojte da kažem, već prilikom samog davanja iskaza, improvizovati. Da. Prosto da kažem, i to je posao advokata. Moj posao nije u sudnici da se svidim sudi i da mu, ne znam, pomognem i omogućim da on lakše radi svoj posao, da lakše donese odluku i tako dalje. Govorili smo, da kažem, u vašim emisijama, advokati sami po sebi jesu u neku ruku protivnici svake vlasti, bit ću slobodan da kažem, ali ne neprijatelji, protivnici zato što nam je to posao. Mi štitimo interese svojih klijenata, bilo fizičkih, bilo pravnih lica. Ti interesi su neretko suprotstavljeni, da kažem, sa interesima lica koje vrše određene javne funkcije, odnosno imaju određene javne ovlašćenja. Ali to ne znači da je advokat i da je advokatura neprijatelj, ne znam, svaki vlast. Ne, nisam. Apsolutno se slažem. Ali ću uvek biti kadar da eskaliram svaki problem, pa ako treba da se, da kažem, gledalac je spomenuo emisiju, ja ponekad gledam. Da, dobra emisija. Ja volim kad se čuju stvari, volim i trebaju da se čuju mnoge stvari. Neke stvari, da kažem, u moru svega što nam se dešava i ne dođu do prave adrese. Ovako kada izađu u javnost, kada izađu u etar, imaju mogućnost da se čuju. E sad, da li su one istinite ili nisu istinite, to, da kažem, postoje ljudi čiji je posao da se time bave, ali svakako treba čuti sve ono što svako ima da kaže, naravno uz odgovornost za izrečenu javnu reč. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Evo ću pokušati još jednom. Halo. Ništa. Pokušajte ponovo. U svakom slučaju, lepo smo do ove faze došli da smo pomenuli, odnosno pokušali ste da u najkraćim mogućim crtama objasnite našim gledaocima šta je to pravni poredak, šta ga konkretno čini. I napomenuli ste jednu mnogo važnu stvar, da se radi o skupu odnosa i subjekata koji su u tom pravnom poretku u nekoj međusobnoj korelaciji. Koji bi to odnos bio, kad se kaže pravni poredak, realno je da nam je prva asocijacija na isti državna vlast sa svojom imperativnom
pozicijom u odnosu na nas kao građane, svakako. I u odnosu na to, građani hteo ne hteo osjeća jednu dozu, da kažemo, autoriteta koju ta država ima. U kojim konkretnim merama, alatima, protivtežama, polugama se sastoji taj drugi smer gde mi kao građani možemo uticati na sam pravni poredak? Autoritet državne vlasti je neminovnost funkcionisanja svakog, da kažem, zdravog društva. Svaka državna vlast mora da ima autoritet, da može da realizuje, da kažem, ovlašćenja, nego da realizuje uopšte osnovne prerogative svoje vlasti. Izvinjavam se što vas prekidam. Evo, javljam i da upravo imamo gledaoca od malo pre, pa da se ne ponovi ista situacija. Dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Dobroveče. Dobroveče. Milica na telefonu, pozdravljam vas i vaše gosta. Hvala. Htela sam jedno pitanje da postavim. Možda ću malo da odstupim, bit ću veoma kratka. Pošto je maćeha dobila 3/4 stana, meni je 1/4, iako smatram da je to nepravedna odluka, da je spor vođen od početka do kraja vrlo ofrlje i sa velikim obstrukcijama, pa smatram, pošto je bilo nekorektno, ja sam je tužila za tu 1/4 što je ona koristila moju 9 godina, jer čim je otac umro, ona je promenila bravu i sve stvari spakovala očeve, da ja uzmem. I sad vas pitam, da li ja imam pravo da ja tražim od nje, u stvari ja sam je tužila za tu 1/4 da mi isplati što je koristila moj stan, međutim, to je meni odbijeno. Kako je to moguće da neko nešto koristi, a da to ne plati? Razumeli, jel imate neko potpitanje? Pa, verujem da je tu, odnosno, pretpostavljam da se tužba odnosila na neku izgubljenu dobit. Prekinula nam se veza, mislila sam ako želite još nešto da pitate našu gledateljku, ali evo pod pretpostavkom. Da, pod pretpostavkom. Pazite, mi imamo suvlasništvo kao jedan oblik svojine, gde je, da kažem, jedno lice je imalo tročetvrtinski udeo u vlasništvu, a jedno lice jednu četvrtinu. Da kažem, u tim uslovima, kada postoji takva jedna zajednica, postoje određena pravila pod kojima se ta zajednica može razvrgnuti, takozvanom fizičkom ili civilnom deobom. Ukoliko postoje uslovi za fizičku deobu, vi idete i pokrećete postupak razvrgavanja i tražite tamo da se ta celina kao fizička celina izdvoji, da vi možete samostalno i nezavisno da je koristite u odnosu na ostali deo te nepokretnosti. Ukoliko nema uslova, a da li ima uslova, utvrđuju lica koji imaju posebne stručnosti i osposobljenosti da to utvrde. Ukoliko nema uslova da se ta četvrtina, konkretno u ovom slučaju, koristi kao jedna izdvojena celina, ide se na takozvanu civilnu deobu. Civilna deoba znači da se ta nepokretnost prodaje i da nakon toga se sledstveno udelima vlasničkim koji imaju ti suvlasnici, odnosno ta zajednica, na osnovu tih udela se raspodeljuje novac dobijen iz prodaje te nepokretnosti. Ali koji je redosled koraka? Ako mi imamo, evo nas dvoje imamo suvlasničku zajednicu, vi ste vlasnik 3/4 udela, ja 1/4, i sad ja nisam pokrenula postupak za to razvrgnuće ni civilnom ni fizičkom deobom, vi sve vreme koristite stan u celosti. Da li ja imam pravo na neki srazmerni deo zakupnine ili naknade za korišćenje moje 1/4? Moj stav je da kažem, to je pravno pitanje, odnosno pitanje koje zavisi od činjeničnog i činjeničnog statusa, ali u ovoj situaciji prvi korak je da pokrenete postupak fizičke ili civilne deobe. I da vi faktički zaokružite... Možda je to razlog zašto je gospođa odbija tužbeni zahtev. Ja verujem da je to razlog. Vi imate pravo na tu jednu svoju četvrtinu. I vi ste suvlasnici. Naravno da kod suvlasnica postoji takozvano pravo preče kupovine. Vi imate pravo da izdvojite svoju četvrtinu. Ako možete fizički. I šta ćete sa tom četvrtinom da radite? Da izdate, da je prodate vaša stvar. Ako ne postoji takva mogućnost, onda idete na civilnu deobu. Kod te civilne deobe, naravno da se ne bi izigrao ovaj suvlasnik koji ima 3/4, on ima pravo preče kupovine i može da se služi tim svojim pravom. U postupku, to je obično postupak prinudne prodaje koji se, da kažem, opet sad provodi kod javnih izvršitelja. Vi podnosite predlog za izvršenje sudu. Ali do takvog jednog predloga za deobu, odnosno razvrgnuće,
kažem, do takvog jednog predloga, ako mi smo pasivni, ćutimo, neko koristi stan u celosti, iako mu pripadaju 3/4, mi u tom slučaju nemamo pravo da tražimo naknadu za korišćenje 3/4. Pa prećutno smo pristali na takvu faktičku stranu. Da, samom konkludentnom radnjom, što ništa ne radimo. E sad, gospođa je malo pre rekla još jednu stvar, a to je da joj se čini da je nepravedna podela 3/4 prema 1/4. Više puta smo pričali na tu temu. Polovinu stana preminula supruga dobila je na osnovu svoje bračne tekovine. Izdvajanjem. A ova druga polovina koja je ušla u ostavinsku masu podeljena je ravnopravno preživelom tako supružniku je. I detetu tako ostavioca. Je. Prosto da gospođa ne misli da je u bilo kom smislu u tom kontekstu oštećena. To su oni aksiomi o kojima smo malo čas govorili gde odgovor može biti samo jedan. Jer ljudi praktično permutuju da je u ostavinskom postupku neko dobio 3/4, a neko 1/4, što zaista neko ne bi bilo korektno. Neko je izdvojio. One su dobile jednako, samo što je predmet ostavine bila polovina stana koja je pripadala preminulom ocu, odnosno supružniku, a polovina je izdvojena na konto bračne tekovine. Tako je. Imamo sljedeći gledalce. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Pozdravljam vas, iz Lazarevca zovem. Hvala lepo. Ja neću da postavim pitanje, ja bi samo da vam par reći kažem. Vaš pravnik, vaš gost uvijeno sve objašnjava i priča. Ja nisam po profesiji pravnik, ali tvrdim da nikakve osnove nisu postojale da se penzije umanje. Penzionera. To je stečeno, to je i plaćeno i sve i zarađeno. Mnogo poštenije nego danas. Mnogo drugih profila je bilo kojima je trebalo da se uzme, a ne penzionerima. Prema tome, mislim, pozdravljam i vaše gosta, ali sve nekako uvijeno on to priča. Ne, on kao pravnik ne može tako da priča. Ipak on poznaje tu stvar i tu sve. Ja nisam, ja sam građevinac po profesiji, ali tvrdim da nije postojala nikakva ni trunčica, ni promil prava da nam se penzije umanje. Hvala vam puno na uključenju, shvatam smisao i onoga što ste vi želi da kažete, ali moram da stanem u odbranu našeg gosta. Nije on ni jednog momenta se složio sa takvom odlukom, niti ulazio u celishodnost takve odluke, samo je rekao da je potpuno siguran da je Vlada Republike Srbije našla neki pravni osnov na osnovu kog je to sprovela, jer je gospodin naveo da se na njegovom čeku od penzije kaže na osnovu zakona pa crta. Ja sad mogu da dođem kod vas i da kažem, da upadnem tu u studio i da kažem u ime zakona i da poiznesem sve ili ne znam da napravim čudo neko. Ne, to se samo poziva, ali tvrdim da nema nikakve osnove. Jasno mi je apsolutno šta ste hteli da kažete. Hvala vam mnogo što ste me saslušali, sve najbolje. Naravno, u svakom trenutku smo tu za vas. Apsolutno mi je jasno i razlog rezigniranosti i šta ste hteli da poručite, nego sam prosto morala da kažem, shvatila sam Ivana kada je govorio, samo je hteo da kaže da je potpuno siguran da je neki akt kao takav načinjen. Da li je trebao da bude načinjen, da li smo zbog toga srećni, da li smatramo da je u tom kontekstu to bilo opravdano, nije na nama da sudimo. Prvo što sam rekao da postoji pravni aksioma, to je da se ustečena prava ne dira. Jeste, tačno. To sam rekao, ali kod svih pravnih instituta i aksioma u određenim situacijama dolazi do odstupanja. I upravo zbog toga i pravni sistem i pravni poredak. A onda oni postaju teoreme, onda više nisu aksiomi. Da, tako da prosto nije da ja govorim uvijeno, ja prosto ne mogu da, ja nisam, ne postupam u tim, da kažem, nisam učestvovao niti u izradi, niti u donošenju tih zakonskih, podzakonskih akata na kojima se takva odluka zasniva. Opet, to je jedno političko pitanje, nije samo pravno pitanje. Znate, znači pravo nije uvek autonomno u odnosu na politički sistem. To je od kada je, što bi naš narod rekao, da pojednostavim, da ne govorim uvijeno, od kada je sveta i veka, pa i pre, i ne znam, u antičkoj Grčkoj, uvek je, da kažem, pravo bilo vezano za filozofiju, odnosno za i određeni društveno-politički moment. Tako da u tom smislu to sam, da, slučaj, da. To, i, tako da sam u tom smislu se ja izjašnjavao na ovo postavljeno pitanje. Naravno, postoje raznorazni u savremenom društvu. U savremenom društvu mnogi aksiomi doživljavaju određena, da tako kažem, sužavanja.
jednostavno toliko se da kažem i brzo živi, toliko toga se menja u celom svetu. Opet ne želim da zvučim kao advokat, da kažem, niti vlade Republike Srbije, niti bilo koga. Samo hoću da kažem da se toliko toga svakodnevno i brzo menja da vi jednostavno ne možete biti potpuno sigurni ni u pravne aksiome koji su mnogo jednostavni. Ja se sa njima suočavam svakodnevno u obavljanju svog posla. Svakodnevno. Ali to su neke stvari koje su mnogo, mnogo, kako da kažem, jednostavnije, svedenije, pa opet imamo, da kažem, različita tumačenja. Pričali smo ovde kod vas nebrojeno puta kako jedan sud sudi na jedan način, a drugi sud sudi na drugi način. Isto procesno pitanje. A znamo svi da su procesna pitanja, sama reč kaže, pravila postupka. Tu nema... I opet mi se sekirate kao svaki put kad pričam o tome. Ali to je ono na što ja mogu da utičem. Yes. Da kažem, određene stvari koje ipak su izvan da kažem, opsega mog, da kažem, moje neke iz stručnosti, ja ne mogu da se izjašnjam o njima. Evo imamo sljedeći gledalce na vezi. Dobroveče. Hvala, dobroveče. Pri telefonu je Mirjana. Izvolite, Mirjana. Ja sam kad sam uključila emisiju, ne znam, ima advokata, gosta, ali htjela bih da postavim pitanje. Izvolite. Ja sam suvlasnik na parceli sa direkcijom za gradsko građevinsko zemljište. Dobro. Da li može da mi pomogne, da mi kaže šta treba sve da prikupim od papira da izvršim izdvajanje parcele? A je li parcela, ta vaša polovina, ispunjava uslove za izdvajanje u smislu nije polovina, parametra? To je jedan deo, ne znam, parcela je ogromna. Pa sam predala za legalizaciju, a tamo su mi rekli da izvršim izdvajanje moje parcele, pošto sam suvlasnik sa direkcijom. Pa molim ako advokat može da mi odgovori šta mi je sve potrebno. Razumeli. Hvala puno na uključenje. Izvolite. Pa, znači, ukoliko se radi, kaže, gledateljka kaže da je parcela velika, pre svega mora da se izvede geometar, da se utvrdi kolika je tačna površina te parcele, da se uradi ta takozvana preparcelizacija i da se od jedne katastarske parcele, ne znam, dobiju dve koje će imati dva podbroja. I to je, da kažem, pre svega, znači mora da se izvrši snimanje od strane tog ovlašćenog geometra koji će utvrditi prvo površinu čitave parcele, pa površinu koju koristi, odnosno koju je u vlasništvu naše gledateljke i da podnese tamo odgovarajući zahtev u javni registar nepokretnosti i da se izvrši ta takozvana preparcelizacija. Da, pri čemu umeđu vremenu bi trebalo uraditi i projekat preparcelacije pa da taj projekat dobije saglasnost Sekretarijata za urbanizam i građevinske poslove. To nam je onaj međukorak. Da, ako... Zato što smo obrađivali smo tu temu, pa... Radi se o građevinskom zemljištu, je li tako? Čini direkcija za gradsko građevinsko zemljište. Jeste. Pa samim tim znamo da imamo taj, da nam treba i urbanista i geometar i jedno i drugo. Ali suštinski nije toliko komplikovana procedura. Nije toliko košta, malo bi mora, da. Morate imati, da kažem, geometra i tamo lice. I urbanistu. Da, urbanistu, tako da... Da, sa njihovim, da kažem, sa njihovim ovim... sa njihovim... Da, ide geodetski snimak, ide skica premere, ide projekat preparcelacije. Kad se dobije saglasnost na projekat preparcelacije, onda se sprovodi kroz registar službe za katastar nepokretnosti i onda se izdvaja rešenje o formiranju nove parcele. Da. Dobroveče. Halo. Halo, dobroveče. Izvolite. Slađena je kraj telefona, ja bih vas molila za jedno pitanje. Može. Da postavim vašem advokatu. Nažalost, nisam od početka pratila emisiju. Ne znam da li će se moje pitanje odnositi na vašu temu, ali mi nećete zameriti. Neće. Ja imam pozajmicu urađenu prema fizičkom licu i to je završilo, nažalost, putem sudskog spora. Imam konačnu presudu i kada je došlo do naplate potraživanja, osoba je imovinu kojom je garantovala, koja, ali nažalost nije bila overena u sudu, po ugovoru je garantovala svojom imovinom, ličnom, prenela i sakrila u firmu u kojoj je ona većinski vlasnik. Tražili smo poništaj odluke kod Višeg suda. Viši sud, mada je ona priznala da je to na tom ročištu, priznala da se radi o toj imovini koju ona sakrila,
I sudija je sada donela odluku da jednostavno nemam prava. Prosto sam zbunjena, ne mogu da verujem. Takođe je informacija da je ta pumpa, pošto je garancija benzinska pumpa, umeđu vremenu prodata, ali sam ja imala zabranu raspolaganja nakon presude. Znači, prva u nizu i nije se moglo nikako raspolagati tom imovinom. Dobro, ali ako sam vas dobro shvatila da je gospođa povećanjem osnivačkog kapitala privrednog društva unela svoju imovinu unutar privrednog društva i ta imovina je postala imovina pravnog lica, ali je ona sve vreme većinski vlasnik udela i ti udeli spadaju u njenu imovinu. Jeste pokušali da idete naplatu putem prodaje udela? Ne, nažalost. Jer ona je povećanjem kapitala, osnovnog kapitala privrednog društva povećavala vrednost tog privrednog društva. Tačno, ali sam ja tek kad je došao predmet u izvršenje saznala za njenu celu tu akciju. Znači, tek posle 6-7 godina, jer je suđenje, evo, traje od 2006. Znači, 11 godina. Razumeli. Hvala vam puno na uključenju. Da pokušamo da odgovorimo. Pa postoji nešto što se, da kažem, u našem pravu, odnosno u našem obligacijalnom pravu, zove pobijanje dužnikovih pravnih radnji, odnosno takozvana paulijanska tužba. To je tužba kojom vi pobijate pravne radnje svog dužnika. Pa pod određenim uslovima... Pod uslov da dokažete da su činjene iz ovog razloga. Propisane zakonom o obligacijalnim odnosima, vi morate da imate pravnosnažno utvrđeno potraživanje prema nekome. To je ovde slučaj. To je ovde slučaj. I ukoliko je, da kažem, ukoliko ste vi krenuli u postupak prinudnog izvršenja, a u tom momentu je, da kažem, došlo do otuđenja te imovine u cilju izigravanja naplate. Čak i ne mora da bude u cilju izigravanja naplate, ali ako je već došlo, ako se već može dokazati da je utoliko je pozicija za vas bolja, vi možete tražiti poništaj, odnosno da se oglase, da se prema poveriocu oglase bez dejstva sve radnje koje je dužnik preduzeo u cilju raspolaganja svojom imovinom. E sad, ne mogu... A gospođa kaže da je njoj takav zahtev odbijen. Ona kaže da je se višem sudu obratila sa... zahtevom da se takve odluke stave van snage. To su opet ove okolnosti konkretnog slučaja gde ne možemo vi i ja, da kažem, obzirom da ne znamo ni sve činjenice, ni da kažem, ni pravni osnov, ni zahtev kako je glasio i tako dalje, da komentarišemo. Vi ste uvek obazrivi i tako se ogradite i kažete ne možete, a ja se uvek pravim da mogu, a u stvari ne mogu ništa više od vas. A uvek se pravim da u stvari sve možemo. Pa pazite, ako je odbijem pravnosnažno, postoje verovatno razlozi zašto je sud odlučio tako. Mora da postoji obrazloženje. Naravno, evo, mislim, ja ću sad biti vrlo direktan. Postoje sudske odluke gde su obrazloženje vrlo štura. Čim je obrazloženje šturo? Čim nema jasne i uverljive razloge? Tu nešto nije u redu. Ili sudija ne zna da napiše presudu, ili nešto nije u redu. Bilo da se radi o prvostepenoj, bilo da se radi o drugostepenoj odluci kojom je određena odluka postaje pravnosnažna. Znači, svaka odluka mora da sadrži jasne i uverljive razloge. Na kojima se zasniva. Da, ali ovom izjavom na neki način ste uslovno rečeno otvorili Pandorinu kutiju zato što će se naši gledaoci okuražiti da vrše procenu samih obrazloženja i da li su ona... Jer nemamo svi ista znanja, isto iskustvo, naročito ne kao vi profesionalci u ovom o čemu pričamo, pa da znamo da li je nešto šturo, da li je dovoljno, da li je dovoljno argumentovano. Pa prosto oni nemaju ta stručna znanja ni osposobljenosti da mogu tako nešto da tumače. Ja sam se sad malo, da kažem, ja okuražio i bio slobodan da sa stanovišta neke svoje struke, da kažem, negde malo se upuštam u ocenu određenih sudskih odluka. Pa ne samo sudskih, da kažem, i odluka upravnih organa. Prosto to i jeste posao ovih pravozastupnika, kako su se nekada zvali advokati u Srbiji, obzirom da je to profesija ili disciplina, kako god da je nazovemo, naučna disciplina, mnogi kolege su sklone da je tako nazovu, koja postoji u Srbiji koja postoji 180 godina. Ali, da se vratimo opet na pitanje naše gledateljke. Zašto je taj zahtev odbijen? Vi i ja ne možemo da tumačimo, prosto da vam kažem, jedan sudski postupak jeste kao jedan, ajde,
kako bi ga nazvao, život. Organizam. Jeste, jedan život. Ima svoj početak, svoj kraj. Ne znam, kreće od tužbenog zahteva ako se radi o nekom, nekom zahtevu za zaštitu nekih građanskih prava ili o, ne znam, naredbi za sprovođenje istrage ukoliko se radi o nekoj krivično-pravnoj odgovornosti. I on ima svoj život. Prosto, to je, da kažem, skup svih ovih, kao što smo na početku našeg razgovora govorili, svih činjenica, odnosno dokaza na kojima se te činjenice zasnivaju i tvrdnje. Tako da, mislim da ne bi bilo zahvalno da mi se, da kažem, opet ovde deklarativno i čak i deklarativno izjasnimo, ne znam, da ta odluka nije dobra, ali ono što uvek može da bude simptomatično, da zove sumnju, a to je kada odluka nije jasna i uverljiva. Možda ona i nije pravična, neka ona ne bude pravična. Neka bude jasna i uverljiva, neka stoji u njoj jasan pravni stav. Zbog čega, šta, kako i kojom primenom, kojih zakonskih odredbi je doneta određena odluka. Hvala puno na odgovoru. Imamo sledeći gledaoce. Dobro veče. Hvala, dobro veče. Izvolite. Molim vas, ja vas pozdravim. Htio sam da pitam advokata. Ovako, otac mi je umro pre godinu i po dana. Zovem iz Beograda. Poznati smo za ostavštinu i ja, brat i majka. Pošto je majka razvedena 8 godina, živela je sa ocem 50 godina, oni su nam rekli da majka nema pravo na ostavinsku, osim što ima, što je stekla sa njim zajedno za ti 50 godina. I pitali su nas da li imamo mi testament. Ja i brat smo si, brat se ništa nije izjasnio, ja sam se izjasnila da nemam ništa. Oni su rekli, sudija je rekao da oni, da on, brat je rekao da ne prihvata se dela, ljutić je bio, ja sam se prihvatila dela i on je, oni su rekli da oni moraju da pozovu njegovu decu, da se njegova deca izjasne po tom pitanju. Dobro. I prošlo je sad već mjesec i po dva mjeseca i sad su nas ponovo pozvali. Pa me interesuje da mi advokat ako može mi odgovori, pošto sad oni, sam od njih čula da oni navodno kao da bratanac ima testament, da mu je otac napisao, mislim ne znam o čemu se stvarno tu radi i dobro, na što ja imam pravo. Znači, pitanje za našeg advokata je na što imate pravo ako testament zaista postoji i ako je tim testamentom vaš pokojni otac raspolagao na način da je sve ostavio bratancu. I da. A ako nema testamenta, koliko, na koji deo vi možete pretendovati na osnovu intestatskog zakonskog nasljeđivanja? Da. To pitanje? Da. Razumeli. Hvala puno na uključenju. Hvala, hvala vam. Ajmo pod pretpostavkom da postoji testament. Prvo mi je malo neobično da kažu majka nema pravo, supruga od ostavioca nema pravo na ovaj nasleđe, jel imaš testament? Ne. Gospođa je rekla da nema pravo zato što su se razveli 8 godina pre smrti ostavioca, a nastavili su da žive u vanbračnoj zajednici. Pa nema pravo na... Nema, tu smo se složili. Ja, to smo već raspravili. E sad, pod pretpostavkom da postoji testament, kakav uticaj postojanje testamenta ima na zakonsko nasljeđivanje? Da li ga u celosti isključuje? Ne isključuje ga u celosti. Zakonski naslednik ima pravo na svoj nužni deo koji iznosi polovinu od onoga što bi mu pripalo po zakonskom redu nasljeđivanja. Znači, testament jeste oblik raspolaganja ostaviočevom imovinom još za života i on tim svojim testamentom može raspolagati, raspodeliti, ali je još za života, on mora da sačini. Normalno, sačini pa mrtav nije mogu da ga sačini. Možda se nisam najpreciznije izrazio, ali raspolaganje imovinom za slučaj smrti, odnosno nakon smrti. Tako da, bratanac će dobiti testamentom ono što mu je, da kažem, ostavljeno, ali, da kažem, gospođa ima pravo na svoj nužni deo. I ukoliko je bratanac saglasan sa tim koliko iznosi njen nužni deo, oni to mogu i da završe i u vanparnici, odnosno u samom ostavinskom postupku, ali ukoliko te saglasnosti nema, idu na parnicu i tamo će morati u jednom klasičnom sudskom postupku dokazuju šta je čije. E sad, znači, gospođa bi po zakonskom redu nasljeđivanja, bez obzira na njenog brata, koji očigledno neće da se prihvati svog naslednog dela, pa će po pravu predstavljanja njegovi potomci nasljeđivati umjesto njega, to ne dira u veličinu gospođinog naslednog dela, ona svakako ima pravo na jednu polovinu. U slučaju da postoji testament i da je tim testamentom raspolagano na način da je neko poželao da je ostavilac sve ostavio svom bratancu, gospođa bi imala pravo
na jednu polovinu one polovine koja bi joj pripala, odnosno jednu četvrtinu. Tako je. Prosto da preciziramo gospođi da u najgorem slučaju dobija jednu četvrtinu, a u boljem, po nju u boljem slučaju dobija jednu polovinu. Tako je. To je to. Znači, i da bi bilo dobro da su saglasni pa da sve to rade u vanparničnom postupku, apsolutno, nego da se ostavinskom postupku, nego da istaknu da postoji sukob pa da ih onda vanparnični sud uputi na parnicu koja može da traje. Evo, mi smo imali iskustvo u ovoj emisiji da se javljaju ljudi kod kojih su parnice trajale po 20-30 godina. Tako je. I da je u interesu i nje i njenog bratanca i svih koji pretenduju na bilo šta da se dogovore. Tako je. Vi to tako, da kažem, pojednostavite i precizirate da sve ovo što sam ja rekao, ne kažem, pa izgubi moram neku smisao. Ne, tamo posle da gubi smisao, naprotiv, nego moram da bismo stigli da uključimo nužni deo je, da što se kaže, da zaključimo, nužni deo jeste polovina od onoga što vam po zakonskom redu nasljeđivanja pripada, a vi ste da ili kažem, neka trećina kad je druga nasljeđivanja red. Tako je. Dobro veče. Halo, dobro veče. Izvolite. Tamara, pozdrav vama i vašem gostu. Hvala lepo, takođe. Ja vas molim, imam jedno pitanje za advokata, ali nisam gledala iz početka, sam tek došla kući, pa se izvinjam ako nisam u temi. Nema problema, samo izvolite. Znači, moje pitanje je građevinsko zemljište. Kako to rešiti? Ovo je sad u toku legalizacija, ili kako već to nazivaju, ne znam. Ozakonjenje. Da, ozakonjenje jeste. Mi smo predali one snimke i to sve. E, sad se ispostavilo da, znači, da zemljište na kojem se zgrada nalazi nije rešeno ni otkupljeno, pripada opštini. Kako, šta mi da uradimo stanari, pošto taj neko ne postoji, taj koji radi zgradu? Dobro, razumeli. Hvala puno na pozivu. Hoćemo da legalizujemo zgradu, skupili se mi stanari, svi se složili, hoćemo da platimo taksu za ozakonjenje, kad sporno, ono zgrada sporno, na sporno opštinu. Zemljište, da. Pa obraćate često se, pitanje. Da, obraćate se, ovom kako se zove, sekretarijatu za imovinu, da od njih dobijete tu saglasnost koja je potrebna i nakon toga zajedno sa svim ovim već snimcima i... Da, s tim što je, baš smo obrađivali ovu temu, postupak legalizacije, odnosno ozakonjenja, se sprovodi pred sekretarijatom za legalizaciju koji regularno teče sve do momenta dok se ne postavi samo pitanje uređenja imovinsko-pravnih odnosa pod objektom, kada sekretarijat za legalizaciju upućuje stranku na sekretarijat za imovinu. I to kad ide na taj način, čak ide nešto, čini mi se, i brže u praksi, jer sekretarijat za imovinu tada to radi više po službenoj dužnosti, jer je prosto od strane drugog organa upućen u taj rad. I onda se donosi rešenje kojim se dozvoljava otkup tog zemljišta, plaća se naknada za otkup zemljišta i vraćamo se u sekretarijat za legalizaciju da pribavimo rešenje o zakonjenju. Samo ime sekretarijata za legalizaciju, to je znači gradski sekretarijat za legalizaciju koji je u početku radio poslove legalizacije, kako je to prvobitno bilo. Sada smo imali u međuvremenu i dva zakona. Jedan je evidentiranje, jedan se zvao zakon o evidentiranju bespravno sagrađenih objekata, da, dozvole. Pa sada nakon toga imamo i ovaj, da kažem, zakon čiji tačan naziv i ne mogu da... Pa ovaj posljednji. O zakonjenju, da. Znači kojim ozakonjujemo praktično nelegalno izgrađene objekte, s tim što moramo da znamo da je legalizacija jedno, a ozakonjenje drugo. Složit ćete se sa mnom. Je li tako? Neću. Pa dobro. Ali to ću posle da vam kažem. Ali ozakonjenje je, da kažem, jedan postupak, a legalizacija je potpuno drugi postupak. I vi i ja smo diskutovali na tu temu, da kažemo, masu puta. Nismo, ali vidim da večeras hoćemo. Da. Samo da uključimo sljedeće gledalce da nas ne čeka na vezi. Dobro veče. Dobro veče. Izvolite. Ja bih vas molio za advokat da mi da odgovor, ako može. Brat mi je pre 24 godine kupio zemlju. Dobro. Platio je 3/4 otprilike zemlje. Ovo nikad nije prevedeno, pa me interesuje na osnovu održaja. Da li ima pravo na tu zemlju koja je u međuvremenu prodata? Čekajte samo trenutak. On je od ugovorene kupoprodajne cene isplatio 3/4, jednu četvrtinu nikad nije platio. 10% nije isplaćeno, nikad to nije prevedeno, pa me interesuje na osnovu održaja i rada. A brat je u posjedu zemljišta? Jeste. A kako je onda otuđeno ako je brat imao faktičku vlast na stvari? On je imao samo ugovor pred svedocima da isplatio, kažem, sem tih 10% koje je... Razumela, ali je sve vreme koristio to zemljište. U međuvremenu je prodata zemlja, pa me interesuje na osnovu održaja i te sume i svedoka kakva su njegova prava. A kako na osnovu održaja kad je prodata? Samo još jedno pitanje.
A pitam vas kako je zemljište prodato ako je u državini zemljišta bio vaš brat, to vas pitam. Pa vidite da vam kažem, zemljište je kupljeno od posrednika, A zemlja je u međuvremenu prodata i stavljena je zabrana na prodaju. Jel me čujete? Čujem, odlično. Stavljena je zabrana na prodaju, ali ona u međuvremenu prodaja. Zemlja koju je on radio 24 godine. Dobro. Razumeli. Znači on je obrađivao zemlju 24 godine, ima ugovor sa svedocima, nema ugovor sudski overen. Umeđu vremenu su lica na koje se zemljište vodi u katastru nepokretnosti prodala tu zemlju. Upravo tako. Razumeli. Hvala puno na uključenju. Hvala vam. Koliko su prodali? Ali dobro. Pa pazite, da kažem, negde prošle godine, u junu ili u julu mesecu je istekao rok od 20 godina od kada su bile poslednje izmene i dopune zakona o osnovama svojinsko-pravnih odnosa. Dobro. Kojima su ustanovljeni rokovi za sticanje prava svojine putem održaja. Da budemo, da kažem, precizniji šta je održaj. Održaj jeste, da kažem, način sticanja prava svojine ukoliko vi neprekidno koristite određenu nepokretnost, a vi ste, da kažem, savjesni i zakoniti vlasnik. Pa u odnosu na to i rokovi su drugačiji. Ukoliko ste, da kažem, i savjesni i zakoniti vlasnik, rok je 10 godina. Ukoliko ste samo savjesni, rok je... A nezakoniti? Pa ne kaže zakon nezakoniti, nego ako ste samo savjesni, e sad, da li ste nezakoniti... To je, ne mora da znači da ste nezakoniti, ako ste samo savjesni. Onda je rok 20 godina. Taj rok je, da kažem, prošle godine, baš negde u junu ili julu, protek vremena od donošenja tog zakona, pa prvih 20 godina isteklo, tako da su se stvorili preduslovi da vi uopšte možete u jednom sudskom postupku pokrenuti na takav način ostvariti svoja prava. Tako da kažem, ukoliko ste u periodu od 20 godina bili savjesni vlasnik određene nepokretnosti, možete... Savjesni državac. Ne, vas pažljivo slušam. Savjesni državac nepokretnosti, vlasnik niste, vlasnik tek postajete ukoliko vam se utvrdi sudskom odlukom, pravo ste. Ukoliko ste, da kažem, neprekidno, bitno je da ste znači, neprekidno bili savjesni državac, možete pokrenuti postupak i u tom sudskom postupku tražiti šta će i kako će sudovi na koje stanovište stati. A šta sad, pitam vas hipotetički, vrlo kratko vas molim za vrlo kratak odgovor jer nas čeka gledalac sledeći na vezi. Hipotetički, tužba za utvrđivanje prava svojine na osnovu savjesnog održaja protekom roka od 20 godina, sud donese presudu i utvrdi pravo svojine. A mi umeđu vremenu, zemljište otuđeno. Koga mi u ovom slučaju tužimo? Ono koji je stekao ili ono koji je prodao? Pa vi možete tužiti samo... I kako bi se to odrazilo na ugovor o kupoprodaji koji je u ovom delu zaključen potpuno u skladu sa zakonom? Možete samo pravnog prethodnika da tužite. Dobro. To kako je bilo moje pitanje, za koga gospodinov brat treba da tuži. Samo pravnog prethodnika, ne možete da tužite bilo koga drugog, onaj ko je vaš pravni prethodnik. Da, ali suštinski bi možda trebali da pokušamo da se zaštitimo od daljeg raspolaganja. Pa pazite, ako imate saznanja da je, ne znam, vaš pravni prethodnik raspolagao, onda bi možda bilo i celishodno da tom tužbom obuhvatite solidarno, sticaoca, ali se tu opet i postavlja pitanje jeste li vi onda savjesni držalac i tako dalje i tako bliže, ako je taj neko prodao tu nepokretnost, a vi znali da niste savjesni... Što postavljamo pitanje moje savjesnosti kao držaoca, ako je nesavestan ovaj koji prodaje, a ima saznanje o tome da se time raspolagao na jedan način. Kako je on nesavestan kao prodavac? Kako je mogao da proda? Pa jedan od načina na koji gubite pravo svojine je kada se njime ne bavite preko 20 godina. Što je u ovom slučaju slučaj, jer ne možemo u isto vreme mi da imamo državinu oboje na istoj stvari. Sve vreme imao ovaj brat odgledalca. Slažim se, ali pitanje državine je isto vrlo, da kažem, kompleksno. Znači, pitanje državine, koga je kad imao, koga kad nije imao, šta dovoljno ste imali državinu na jedan dan, pa prekinuli ste. Prekinuli ste rok, ali to treba... I to su, da kažem, to su jako kompleksni postupci. Ali mi to ovde najviše volimo, mi se samo tako bavimo. Pa jeste. Evo sad ćemo da imamo dalje sljedeće pitanje ovako kompleksno. Dobroveče. Dobroveče, ja mislim da jeste... A radi se o zakonu o vraćanju imovine. Mene zanima konkretno, pošto tim zakonom nije izričito navedeno da testamentalni naslednici imaju pravo na vraćanje imovine, već se to može pročitati ako se želi razumeti osnovni smisao zbog
čega je i ideja, zbog čega je taj zakon donešen, odnosno da se ispravi ta nepravda. Da li je iskustvo nakon donošenja tog zakona pokazalo da testamentalni naslednici mogu da ostvare to pravo bez nekakvih problema? Ali su testamentalni naslednici krvni srodnici? U ovom konkretnom vašem slučaju? U konkretnom slučaju nisu, ali ne postoji zakonski naslednik ni jedan. Znači, ja sam jedini naslednik. Ali testamentom, da. Tako je. Razumeli. Hvala. Hvala vam. Mi smo ovde u više navrata pričali o vraćanju imovine i ulazili smo nekako i u racio samog tog zakona i šta se njime telo postići, ali zaista postoji ta jedna odredba gde se kaže da samo naslednici, krvni srodnici, odnosno potomci lica kome je to pravo oduzeto imaju pravo da pretenduju na vraćanje imovine, što bi u ovom slučaju isključilo gospodina koji je testamentom oglašen za jedinog naslednika. Biću iskren i reći ću da ja za tu odredbu ne znam. Ali ako ta odredba postoji, ako je imperativnog karaktera, sigurno je da jeste, onda očigledno, da kažem, naš gledalac nema pravo na to. Međutim, postavlja se jedno, postavlja se pitanje u praksi. Odredba jeste sporna iz razloga što se, recimo, bračni drugovi kao takvi ne smatraju. Ali postavlja se pitanje u praksi. Kada vi donesete, da kažem, agenciji za restituciju, koja je, da kažem, isto imalac javnih ovlašćenja, kao, ne znam, i sekretarijet za legalizaciju i sekretarijet za imovinu koji, ne znam, upravlja javnom svojinom i tako dalje, ali agencija za restituciju koja u tom svom posebnom upravnom postupku utvrđuje ispunjenost određenih uslova, vi ukoliko donesete rešenje o nasleđivanju, ukoliko donesete rešenje o nasleđivanju, njemu nije, da kažem, taksativno naznačeno da vi niste krvni srodnik. Da li traži agencija dopunu takvih predmeta u vidu izvoda iz matične knjige rođenih u cilju dokazivanja krvnog srodstva? Pa onda, da kažem, u tom slučaju prosto vi nemate, ne možete. U ostavinskim rešenjima piše, nasleđuje sin, sestrić, ne mora, ne mora da znači, ne piše uvek da li ste da, vi kažem, proglašen, zapisnik agencija o proglašenju testamenta, donese se rešenje nasleđivanja, nasleđuje taj i taj i to. Jeste li traži agencija dopunu kada ima nedoumicu o tome da li se radi o krvnim nasledicima? Pa dobro, onda agencija savjesno radi svoj posao, što je opet sa stanovišta, da kažem, našeg pravnog poretka jedna dobra stvar, bez obzira što je možda to. Da, vraćamo se na onaj vaš deo koji ste vi rekli, možda nismo zadovoljni ovakvim rešenjima. Evo, u ovom konkretnom slučaju gospodin trpi štetu i smatra da ovim nije ispunjena pa ne, svrha donošenja ovakvog jednog zakona, a to je da, on smatra, vraćanje da, faktički u pređašnje stanje. On smatra da trpi štetu. Mislim, ja moram da budem. Da, on smatra da trpi, kažem, pravo i pravičnost i pravda su, da kažem, potpuno suprotni pojmovi. Faktički, znači, mi vrlo često dolazimo u situaciju da pravni saobraćaj ne može da realizuje naše pobude, naš osjećaj pravičnosti. Isto se vratimo i na onu malu priču pređašnju i što se tiče same i, ne znam, legalizacije i ozakonjenja. Država je dala mogućnost, evo, možemo da se vežemo i na priču o kompenzija, država je dala mogućnost da se legalizuju bespravno podignuti objekti. I država je tu mogućnost morala da da i davala je u više navrata. U poslednjih 10-15 godina imali smo više, da kažem, rokova, pa dodatne rokove, kako da se određeni bespravno podignuti objekti legalizuju. Jer je to bio, da kažem, interes ne samo države, nego društveni interes. Kad kažem društveni, ne u smislu društvene svojine, nego interes samog društva. Da prvo ljudi koji su izgradili te objekte, da mogu da ih uvedu u neke legalne tokove, da ih uvedu u javne knjige, da se steknu, ne znam, građevinske i upotrebne dozvole, da ti objekti dobiju svoje, ne znam, ime i prezime, svojstva, karakteristike koji su takvi, kao takvi određeni tim aktima, imaoca javnih ovlašćenja, ne znam, pre svega građevinskom i upotrebnom dozvolom, saglasnosti te komisije i tako dalje. Ali, s druge strane, imamo ljude koji su savjesno gradili, pa pre nego što su počeli da grade i pribavili kompletnu dokumentaciju. Tako da sa tog stanovišta uvek imamo tu disproporciju pravičnosti i, da kažem, pravnog poretka. Pravni poredak nije uvek pravičan. Evo imamo sljedećeg gledalca. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ovako, imao sam ugovor o zakupu stana na godinu dana. Međutim, ugovor je pre 15 dana izašao, a ovaj koji stanovao u njemu neće da se iseli, pravi probleme i kaže ja nemam gde i tako. Koje su moja prava sad? Da li da ga tužim? Jel vam plaća? Policija, pitaj Boga. Jel vam plaća? Ne. Na ime zakupnine.
sad od kad je istekao ugovor ili vam nije plaćen i ranije? Pa i ranije tako, ponekad kad ima i sad kad je istekao i on i dalje pokušava da koristi to. Sad, da li mora neku tužbu preko, ne znam ja šta. A imate ugovor o zakupu neovereno? Imam, imam tako potpisano vereno zakupu za godinu dana. Dobro, ok, hvala puno na ovom učenju. Reci. To je to, hvala vam. Hvala vama. Ugovor o zakupu i ne mora da bude overen. Da, zato sam se juljela za jezik kad sam pitala, htjela sam da povučem pitanje. Ugovor o zakupu je, da kažem, pravni osnov korišćenja, pravni osnov državine. Ukoliko je ugovor o zakupu istekao, raskinut i tako dalje, lice koje živi, odnosno koristi određenu nepokretnost, pa i pokretnu stvar, nema više pravni osnov. I jedina vaša mogućnost jeste, pravna mogućnost jeste da određenim mehanizmom pravne zaštite, tužbom, za iseljenje u konkretnom slučaju, to lice iselite. A ne bi možda gospodin trebao da prvo ide na varijantu raskida ugovora s obzirom da je ugovor zaključen u određenoj formi, u istoj takvoj formi bi se trebao i raskinuti jer je ugovor o zakupu konsensualan po svojoj prirodi. A, ja koliko sam, koliko sam razumeo gospodina, taj ugovor, prestalo je pravno dejstvo tog ugovora. Da, ali ugovor o zakupu je ugovor konsensualnog karaktera koji prećutno se nastavlja da ostaje na snazi dok jedna ili druga ugovorna strana izričito ne iskažu svoju volju. Pa pazite, svakako, svakako mora da, ako je ugovor zaključen u pisanoj formi, svakako mora da mu dostavi pisano obaveštenje. Na to sam mislila, ako on po tom svom konsensualnom karakteru ostaje na snazi prećutno sve dok ne bude raskinut u formi u kojoj je zakupan. Tako je, tako je. Znači, ne, svakako morate pismeno obavestiti, pozvati lice da se iseli, staviti mu tamo neki primjereni rok za koji mislim da je, ako se ne varam, on je jasno propisan također zakonom o obligacionim odnosima u delu koji se odnosi na ugovor o zakupu. Imate tamo, da kažem, tačan rok, mislim da je 8 dana, gde mu morate ostaviti rok da se on da isprazni nepokretnost od lica i stvari i tek tada, da kažem, to jesu predoslovi, lepo ste to rekli, ali sam ja razumeo da je taj ugovor raskinut, nego je on prestao, kako je rekao, istekao je rok na koji je zaključen je na godinu dana. Ne, vi morate da obavestite svog zakupca, morate da ga obavestite i da ga pozove da se ugovor raskida, da ugovor nema više, ne proizvodi pravno dejstvo, pozvati ga da se iseli, ostaviti mu taj primjereni rok. Znači, sve to morate uraditi, to vam je preduslov, da ne biste kasnije imali, da kažem, problem u samom sudskom postupku. I kada sve to, da kažem, preduzmete, ako se dobrovoljno vaš zakupac ne iseli, podnosite tužbu za iseljenje i, da kažem, to sve ide nekim svojim tokom, nakon toga izvršenje i tako dalje. Hvala puno. Evo imamo još jednog gledaoca na vezi, a nakon toga molim režiju i da pusti priloge koje su spremili za večera. Znači, slušamo pitanje našeg gledaoca, odgovor pa prilog. Dobro večer. Dobro večer. Izvolite. Ja zovem iz Beograda, Marina se zovem. Inače sam se već javila pre 7 dana, pa sam postavila pitanje, malo je bilo preširoko. Puno je bilo stvari koje bi možda mogla da se uradi ili kad se desi da se uradi. Sad bih ga malo suzila. Vezano opet za tu restituciju, prokletu restituciju. Znači, 2 godine već čekamo neko to rešenje od restitucije. Znači, ja nisam osoba koja je u restituciji. Ja sam, znači, samo stranka koja ima neko zemljište, ako se sećate onog broja 77 metara kvadratnih, gde ja trebam, prosto moram da to zemljište dobijem. Zato što mi je to izlazno javno površina. Međutim, ja u restituciji nemam pravo ništa da pitam, jer ja nisam uopšte lice, kaže, koje imam pravni interes. Da li postoji sada trenutno način da ja postanem lice koje imam pravni interes, da bi ja mogla u restituciji, eto, da pitam nešto šta se dešava s parcelom, zašto nisu doneli neko rešenje, pošto nisu nikako doneli, zašto ne krenu da donose. A jeste vi podneli zahtev, pošto koliko ja znam, Agencija za restituciju vrši, shodno primenjuje Zakon o opštem upravnom postupku, pa s tim u vezi, ako i odlučuje o zahtevima strana kada im se dodeli nisam status podnela za interesovane stranke? Ne, nikakav zahtev nisam podnela. Dobro. Onda će vam reći naš advokat šta treba da radite da biste dobili taj status pa se aktivno legitimisali da na neki način učestvujete u postupku. Da, hvala da, vam puno da. Na uključenju. Hvala. Hvala. Gospođe, se sećam od pre 2 nedelje. U pitanju je parcela koja da bi ispunila uslove da postane građevinska, pa onda ispunila uslove za pribavljanje upotrebne dozvole,
mora da ima pristup javnoj površini. A do javne površine postoji jedna parcela koja je u postupku restitucije. I sad gospođa da bi otkupila tu parcelu, taj postupak restitucije za tu parcelu mora biti pravnosnažno okončan na bilo koji način, tako što će se vratiti tom fizičkom licu ili se neće vratiti, bilo kako bilo ona to mora da rešava. Pa joj treba status zainteresovane stranke u postupku restitucije da bi mogla da prosto se aktivno legitimiše i da postavlja pitanje kada ćete odlučiti po zahtevu, jeste podneli, jeste tražili neku dopunu. Mora da je se prizna svojstvo zainteresovanog lica, kako ste vi kroz svoje pitanje rekli. Sad je pitanje, ona bi za to trebala da podnese neki da zahtev. Mora da se javi i da se pozove na broj. Na broj pod kojim se vodi taj postupak restitucije u agenciji za restituciju. I da traži da se na osnovu zakona uopšte u prvom postupku. I da dokaže svojstvo zainteresovanog lica. Da. Mora dokazati svojstvo zainteresovanog lica. Sad, pa da kažem, kako nije zainteresovana kad lično, joj, mislim, lično njoj je pitanje rešavanja njenog problema na osnovu toga? Jeste, ne tvrdim da neće dobiti svojstvo, ali u restituciji, restitucija jeste postupak, upravni postupak, što se, kako kažu, jednostranački, jedna van sporna života, kako kaže definicija same upravne stvari. Znači, to je jedna van sporna životna situacija gde organ ovlašćen za to primjenu zakona i propisa utvrđuje osnovanost za priznavanje prava lica koje to pravo traži. Obzirom da se ovde radi o restituciji, znači da imamo lice koje je u postupku restitucije, postavlja se pitanje koji je njen pravni interes u tom samom postupku restitucije. Ne kažem da je ga neće priznati. Ona mora... Ja mislim da hoće. Ja mislim da gospođa treba podnese zahtev i naravno vi ste potpuno u pravu da mi ne možemo da tvrdimo kako će o tom zahtevu biti odlučeno. Pazite, ovdje se odlučuje samo je li neko, hoće li neko rešenjem biti priznato neko pravo da mu se, ne znam, na osnovu zakona o restituciji vrati određena imovina. Da, jer je njoj važno ili da se vrati nekom kome god ne ulazimo u to ili da se ne vrati pa će ostati u svojini države. Ona će u svakom slučaju imati način kako da reši svoje pitanje. Slažem se, apsolutno, ali kažem, po mom mišljenju ostavlja se dilema ima li ona svojstvo nećemo nikad saznati dok ona ne podnese zahtev. Ali svakako treba to da uradi. Slažem. Svakako treba i da podrobno, da kažem, obrazloži postojanje svog pravnog interesa. Da se graniči sa tom parcelom. Da ne može nikada da okonča svoj postupak dok ne bude imala pristup javnoj površini. Znači da sve lepo objasni i da zahteva da dobije svojstvo zainteresovanog lica, odnosno status, pa neka organ odluči, sa svojim ovlašćenjima o tome i odluči. Ima li ili nema? Gledamo priloge spremne od strane naše režije na večerašnju temu, a onda ulazimo i u finale večerašnje emisije sa našim dragim gostom, advokatom Ivanom Simićem, na temu pravnog poretka. Osnovni element svakog prava jeste pravna norma. Pravna norma je jedno od društvenih pravila koje je zaštićeno i kada se krši, onda ga štiti država sa svojim organima primenjujući odgovarajuću sankciju kaznom. Pravna norma je centralno i nezaobilazno pitanje svake teorije prava. Da bi se dokazao njen značaj, pravnu normu definišemo i kao atom prava, a to znači da se pravo ne može detaljnije deliti jer bi ti elementi izgubili važan smisao u okviru prava. Pravnu normu možemo definisati kao pravilo ili zapovest od ponašanja u društvu garantovane državnom prinudom. Od ostalih društvenih normi, pravna norma se razlikuje upravo prema sankciji koja stoji iza dispozicije sadržane u njima. Veoma je značajno istaći da su se pravne norme u odnosu na ostale društvene norme pojavile najkasnije sa nastankom države. Sam izraz norma na grčkom jeziku označava pravilo, pravo, zakon, propis i red. Na latinskom jeziku norma označava regulu, regulisanje, uređivanje. Već smo spomenuli da pravnu normu definišemo kao pravilo ponašanja za čije nepridržavanje je propisana sankcija koju primenjuje država. Pravna norma sadrži samo pravilo ponašanja, kao i sankciju za kršenje tog pravila, odnosno za nepostupanje po pravilu. Vezu između dispozicije i sankcije predstavlja prekršaj, ponašanje suprotno dispoziciji, iako on ne ulazi u sadržinu pravne norme. Osim dispozicije i sankcije, pravna norma može sadržati i samu situaciju i opis činjenica koje uspostavljaju dispoziciju ili sankciju, takozvanu hipotezu ili pretpostavku dispozicije, odnosno hipotezu ili pretpostavku sankcije. U jednom istom pravnom aktu, na primjer zakonu, ne moraju se nalaziti zajedno dispozicije i sankcije iste pravne norme.
To se retko dešava, kao što se retko dešava da jedan član zakona sadrži i dispoziciju i sankciju pravne norme. Pravo je poseban sistem normi stvaran i sankcionisan prema posebnim procedurama u kome pretežni deo normi bez obzira na donosioca proističe iz više normi. Interesi, vrednosti koje taj sistem normi štiti su istorijski promenljivi. U društvenim formacijama koje su prethodile modernom vremenu, taj sistem normi je ostvarivao interese vladajućih društvenih slojeva, dok se u modernom, posebno u savremenom dobu, štite i drugi interesi i vrednosti. Povezanost sistema pravnih normi sa određenim društvenim odnosima iskazana je posebnim poimanjem prava u integralnoj pravnoj teoriji. Integralisti su spojili tri posebne pojave u jednu celinu i nazvali je imenom prava. Ovaj pristup nije poželjen. Umesto toga, ne poričući posebnost normi, društvenih odnosa i vrednosti, njihovu međusobnu povezanost ne treba iskazati imenom jedne od njih, nego novim terminom pravni poredak. Međutim, pravo se može definisati na jedan induktivan način, to jest da se navedu osnovni elementi koji čine suštinu prava. Drugim rečima, bez tih elemenata nema prava u njegovom suštinskom značenju. Ti elementi su sledeći: pravna norma, društveni odnosi, društvene vrednosti, pravda, pravičnost, moral, sloboda itd. Prvi element je normativan i sastoji se iz pravnih normi, drugi je faktičan i sastoji se iz ponašanja ljudi po normama i treći je vrednosni i sastoji se od pravnih vrednosti. Pošto pravne norme i druge pravne pojave ne mogu nastati bez vrednovanja, pravni poredak obuhvata i vrednosni element. Elementi pravnog poretka su poređeni logičkim redom. Unutrašnju sadržinu pravnog poretka čine pravne norme koje se ostvaruju u ljudskom ponašanju kao faktičkom elementu. Cilj normi jeste da se ostvare u životu i ponašanju ljudi. Pravni poredak je sastavljen tako da počinje stvaranjem normi, a završava njihovim ostvarenjem u ljudskom ponašanju. Evo, čim smo se uključili, režije javlja, imamo i posljednje gledaoca za večeras. Dobro večer. Dobro večer, poštovanje. Izvolite. Želim da postavim advokatu jedno pitanje. Vezano za ozakonjenje. Dobro. Na stambenoj jedinici sam izvršio nasleđivanje. Dobro. Ostavinskom raspravom dve sestre su dobile idealnu polovinu tog legalnog stana na kojem sam ja izvršio nasleđivanje. Sada, ja nemam navodno pravni osnov da bih mogao da izvršim ozakonjenje. Legalizaciju, odnosno ozakonjenje. Na koji način bih ja to mogao da odredim? A sestre koje su nasledile ovaj legalni deo neće da vam daju saglasnost za ozakonjenje? Pa ne, pretpostavljam da hoće sad. Dobro, a neće da urade sa vama neku vrstu ugovora kojim bi vam ustupili pravo? Jer to je vjerojatno neki stan koji je gore bio ravna ploča. Mislim, malo nam samo pojasnite. Ravna ploča i izvršenje nasleđivanja. A to nasleđivanje je određeno pre 20 godina. Dobro, ali to ravna ploča na nekoj zgradi ili na kući? Pa na kući. Na kući. I ispod je samo taj stan koje su sestre nasledili? Da. Samo taj stan? Nije zgrada? Stambena. Nije stambena. Nije kuća. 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 Hvala vam puno na uključenju. Evo, interesantno pitanje za kraj. Pre 20 i nešto godina na nečijom ravnoj ploči izgradimo stan nelegalno i sad dolazimo u situaciju da ozakonimo. Umeđu vremenu, ok, promenio se vlasnik ovog legalnog dela stana, ali suštinski mi moramo iz nečeg da crpimo imovinsko-pravni osnov na osnovu kog bi legalizovali. Tako je. Koja bi to isprava ili akt bila dovoljna da sa sestrama zaključi ovaj gospodin kako bi ispunio taj preduslov za rešavanje imovinsko-pravnog pitanja u postupku ozakonjenja? Pa pazite, ovo što ste vi rekli, eventualno nekakav ugovor, ali postavlja se pitanje, na primjer, kako uopšte, da, koji ugovor, kako ga overiti? Kako, mislim, da javni beležnik vam neće... Da, suština tu bilo pitanje šta se u stvari prodaje. Šta, ko je pravni prethodnik? Da. Možda kroz van parnicu opet... Ili, sad dok razmišljam, dok vi izlažete, možda bi bilo bolje da sam postupak ozakonjenja sprovedu suvlasnice donjeg dela stana, jer je to onda nadogradnja na njihovom objektu,
a kad pribave rešenje o zakonjenju, izvrše fizičku deobu i otuđe taj stan prenesu na gospodina. To bi bilo najjednostavnije, da najelegantnije, s tim što se možda može pokušati kroz vanparnicu, da se faktički zameni redosled koraka, da se kroz vanparnicu pokuša urediti način korišćenja. Kao kod katastarskih parcela. Tako je, i da onda eventualno sa tim pravnosnažnim rešenjem da on bude pravni osnov korišćenja i da on bude pravni osnov na osnovu koga on može ići u ozakonjenje. Dobra ideja. Ili ova varijanta ako je gospodin u korektnim odnosima sa dvema sestrama, da se sam projekat za ozakonjenje uradi na način da one budu... Ali oni moraju biti onda aktivni učesnici u postupku. Apsolutno, apsolutno. I to iziskuje, da kažem, ipak i neko vreme i nekakvu aktivnost, ali što vi kažete, ako... Da li one mogu dati punomoć je da gospodin u tom postupku u njihovo ime i za njihov račun sprovede to ozakonjenje. I da onda oni njemu ili otuđe ili prenesu besteretno. Onda one kasnije mogu kod javnog beležnika solemnizovati... Ali mora da im veruje. Mora da im veruje, da. Može i paralelno da uradi neki ugovor, neki sporazum sa njima u kome će se ovaj dogovor da pri... Da li ono iz nečeg mora da crpi taj imovinsko-pravni osnov? Ja bi... U ovom prethodnom slučaju kad je gospodin rekao šta bi one njemu prodale? Pravo na nadogradnju iza njihove kuće. Ja bi pokušao možda... U tom slučaju bi bio neki ugovor o zajedničkoj izgradnji. Ako im veruje, onda da kažem, ovaj model koji ste vi predložili, vrlo, da kažem, celishodan i efikasan, praktičan. Ukoliko, da kažem, iz nekih razloga želi on da bude nosilac prava, da kažemo, zakonjenja, bilo bi možda praktično rješenje da kroz vanparnicu da se uredi da to bude, naravno i kroz vanparnicu oni mogu opet kroz neki sporazum predlagač, protivnik predlagača, pa da se eventualno tamo sporazumeju, da taj sporazum uđe u tekst ovog pravnosnažnog rješenja i to da bude. Tako da su to dva neka modela. Pa neka Bilo bi dobro da kažemo gospodinu da rješenja postoje. Da bi bilo celishodno da u ovom konkretnom slučaju ipak angažuje profesionalnu pravnu pomoć. Ne reklamiramo advokate, to smo rekli već više puta. Prosto ovo jeste situacija koju će on daleko lakše da prevaziđe sa stručnjakom iz oblasti prava. Apsolutno. Znači, rešenja postoje, samo se mora pronaći i znaći najadekvatnije i najcelishodnije rešenja. To je opet ono što smo, vraćamo se na početak naše emisije, što kaže nikada ne presudim dok ne... Pročitam zakon. Znači, dok čitate, dok gledate, uvek vam može, da kažem, sinuti neka nova ideja na koji način možete iznaći rešenje za određenu pravnu situaciju. Slažem se. Evo imamo svega 5-6 minuta do kraja emisije. Počeli smo sa pravnim poretkom, malo smo odstupili od te teme, zahvaljujući našim gledaocima, kojima se još jednom zahvaljujem na velikom broju poziva. To samo govori u prilog tome da nas gledaju, da im na neki način koristimo, a čini mi se da je to razlog zašto ste i vi i ja večeras ovde. Evo, u nekih posljednjih par minuta u toj nekoj završnoj reči, šta biste vi volili da kažete našim gledaocima na našu večerašnju temu, možda i na šire od toga, ali šta bi bila vaša neka poruka za kraj? Pa moja poruka je da kažem i gledaocima i široj javnosti, morate biti istrajni i dosledni u zaštiti, da kažem, vaših prava. Živimo u vremenu da svi posežemo za nekim prečicama. Pa ne znam, ajde ovako ćemo, preko ovoga ćemo, preko onoga ćemo i tako dalje. Ali, ukoliko imate, da kažem, smatrate i da imate neko pravo, ali morate pre svega proceniti je li to vaše pravo osnovano. Ne samo sa stanovišta pravičnosti, već i sa stanovišta tog famoznog pravnog saobraćaja koji termin ja vrlo često koristim. Napraviti procenu da li je, da kažem, vaše pravo ostvarivo, da to tako podvedemo. I nakon toga se dosledno i istrajno krenuti u zaštitu svog prava. To faktički znači šta? Ne možemo insistirati na zaštiti nekog svog prava koje smo mi percipirali kao takvo da je ono postoji zato što ono na neki način odražava neki naš osjećaj pravičnosti. Zato ste, ili neku našu volju. Tako je. Vi ste lepo rekli za ovoga prethodnog gledaoca da bi ipak bilo bolje da angažuje stručnu pomoć da bi iznašao rešenje.
da bi iznašao rešenje, da bi, da kažem, kroz razgovor, kroz procenu, kroz analizu čitave situacije, iznašao konkretno od ova dva modela koji mu je celishodni, koji mu više odgovara. Jer tu ima, da kažem, masa nekih okolnosti i faktora koje vi i ja opet ne možemo ukirovati. Da, i možda bi uz pomoć advokata mogao da uradi, da kažemo, simulaciju jedne i druge procedure, pa da prosto vidiš, u toj simulaciji vidi gde da su veći troškovi, gde je duže. Šta mu je sigurnije? Da, i u ostalom, možda mu faktor vremena najviše igra, tako bez je obzira na tako iznos je koji bi potrošio. Možda mu je ekonomski taj element najvažniji, bez obzira na dužinu postupka, pa da u tom smislu napravi neke simulacije. Apsolutno. Tako da je moja osnovna poruka, budite dosledni i istrajni u zaštiti svojih prava, procenite da li je vaše pravo ostvarivo, da li ga možete zaštititi na adekvatan način, da li možete pribaviti neko pravo, da li vam to pravo pripada koje želite da pribavite. I prosto to su, da kažem, sve stvari u životu su proste. Pa i pravo na kraju krajeva je ipak na kraju svih krajeva bi trebalo da bude prosto. I to je ono na čemu mi insistiramo i našim razgovorima u vašoj emisiji, a to je da moraju postojati, da kažem, postulati, aksiomi koji ne mogu biti podložni tumačenjima, promenama i tako dalje. Pravni poredak je jako bitna stvar. Jako bitna stvar u jednom društvu, ne samo državi, kao što je, ne znam, i zdravlje nacije, čoveka, jako bitna stvar. Prosto, ta neka pravna izvesnost jeste nešto što čemu svako društvo stremi. Naravno, znači imali smo i tokom ove emisije pitanja koja se odnose na odstupanja u odnosu na pravnu izvesnost. Pa neki naši gledaoci smatraju da je upravo povređena ta njihova pravna izvesnost, ta pravna izvesnost koju su oni smatrali da su stekli tako što su ostvarili pravo na penziju. Tako da je taj njihov, da kažem, i osjećaj da li je ta pravna izvesnost povređena ili nije, takođe isto jedan subjektivni doživljaj. Subjektivni doživljaj, da. Jedna subjektivna stvar. Sve je podložno, da kažem, sve je podložno odstupanjima, promenama, ali naravno, znači, da bi pravni sistem, pravni poredak živi, razvija se, nekada i nazaduje. Ne možemo da kažemo nekim rešenjima, ali treba, intencija svih jeste da imamo, da kažem, neku vrstu tih pravnih aksioma i da imamo neku poziciju pravne izvesnosti. Moj subjektivni osjećaj i subjektivni doživljaj večerašnje emisije je da ste vi, kao i svaki put kada ste gost u emisiji Pravom u centar i na našoj televiziji, dali sve od sebe da budete maksimalno korisni našim gledalcima, da odgovorite koliko god možete precizno na sva njihova pitanja i hvala vam još jednom beskreno na tome. Uz vašu veliku pomoć, jer da kažem, posle i jednog radnog dana, nije lako odgovoriti na sva pitanja vaših gledalaca. Vrlo često, da kažem, se i nešto i prečujete, nešto i, da kažem, onako i nije da zaboravite, nego prepustite, propustite, tako da ste vi tu kao jedna vrsta naše pravne pomoći, pravne pomoći vaših gostiju, da nas uvek nekako kanališete i usmerite na pravi put, da ne bismo mi zalutali. A ja prosto volim ta prava pa se svuda mešam. Ne, mi ponekad, ja lično vrlo često zalutam u odgovoru na neko pitanje kada ga gledalac postavi, nekada, pravo vam kažem, i nešto i prečujem, nekada i nešto se fokusiram na nešto drugo, ali vi, da kažem, kao pravi profesionalac, nas uvek kanališete u kom pravcu treba da idu odgovori na pitanja naših gledalaca. Hvala vam još jednom. I što ste bili moji gosti na divnom komplimentu. Hvala i vama. Hvala i vama što ste večeras proveli vreme uz emisiju Pravom u centar. Znate kako vam ja kažem. Nadam se da smo bili interesantni, u nekoj meri i edukativni. Ako je tako, ja vas molim da se gledamo i sledećeg ponedjeljka od 18 časova. Ovo je naš novi termin. Veliko hvala mom sjajnom uredniku i organizatoru Urošu Markovu, bez kog ova emisija ne bi prosto funkcionisala. Hvala mojoj divnoj režiji i ostanite uz našu televiziju. Prijetno.